vodi! To je Frobi! Neka neko spasi Frobija! Molim te, nemoj tako da nas zoveš! Fred je u nevolji! Sam, nemoj! Glas! Sam, šta tu radiš? Došao ti život! Hej, diraš mi guzove! Opet sam rekao guzovi! Sam, ko će da spasi Robija? Očigledno, niko neće da spasi Robija. Dobro, ja ću! Ne, Ken, to je dovoljno! Ne vraćam novac! Nema vraćanja novca! Pa, ipak nećemo vidjeti skok motorom preko ture. Da, ali srećna sam što se bar neko povredio. Praški istinito. Znaš, Fred je strava, ali preveliki je štreber za moj ukus. Da, i znaš, Robi nije po mom ukusu. Jel možete da ne pričate o tome pred nama? Izvinite. Idemo nas dve u hodnik. Ogovarat ćemo vas iza leđa. Hvala! Ej, Bensone, kad te lice zaraste, kad budeš mogao da žvaćeš, mogli bi da odemo na večeru. Malo da se zabavimo. Da, uzela sam ti $80. I kad se oporavim, mogli bi da izađemo samo nas dvoje? Hoće li biti ćufti? Biće. Okej. Pa, gospodine Benson. Znam šta će da raspoloži Fredija. Još sam malo otečen, ali mislim da ću moći malo da opletem po žicama. You'll sweat. Chicken with the beans and my butter, adding fiber to our diet, beneficial for each other. And some mental laws and I have the team. You're a reason right now,